Poštovana gospođo Johansson, uvaženi gospodine Fabrici, poštovana gospođo Joksimović, gospođo Marković, ministre Vulin, dame i gospodo. Mi smo danas prisustvovali potpisivanju ugovora kojim Evropska unija, da ja to pokušam da prevedem na srpski jezik, nam daje značajan novac i kroz ovu komponentu 3, a ukupno više od 11 miliona evra za podršku kapacitetima za migrante, za njihovo obrazovanje. I to je važna stvar za nas jer mi ulažemo naš novac u sve to i ja sam zahvalan poreskim obveznicima Evropske unije, zahvalan sam gospođi Johansson na tome što je taj novac dodeljen Republici Srbiji. Mi smo razgovarali o čitavom spektru pitanja, veoma važnom za našu zemlju, ali pre toga nekoliko informacija. Dakle, na teritoriji Srbije sprečeno je 38.226 nezakonitih prelazaka državne granice, od čega 17.205 na ulazu i 21.021 na izlazu sa teritorije Srbije, što je rast od 89% u odnosu na 2019. godinu. Dakle, postali smo efikasniji i sa neuporedivo boljim rezultatima. Najviše je sprečeno ulazaka nelegalnih sa teritorije Severne Makedonije, iako nam je veliki pritisak ove godine bio i sa teritorije Bugarske, a najveći izlazni pritisak imali smo na prelazima prema Rumuniji. U svakom slučaju razgovarali smo i o našoj saradnji sa Frontexom, o daljem sprečavanju ulazaka ilegalnih migranata, ali i o tome kako i na koji način da pomognemo život tim ljudima i pokažemo dodatnu stopu i stepen solidarnosti za koju mislim da je Srbija u prethodnom periodu pokazala. Srbija je sve migrante koje smo imali u našim prihvatnim centrima vakcinisala, zato što je ne samo zbog činjenice da je to važno za njih, za njihove porodice, to je važno i za nas, za sve ljude koji sa njima dolaze u kontakt i zato sam zahvala našim zdravstvenim vlastima koje su to omogućile i koje su to na najbolji mogući način napravili. Mi smo danas razgovarali i o drugim važnim pitanjima koje su u domenu jednog širokog resora koje pokriva gospođa Johansson. Razgovarali smo i o vladavini prava i o borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije u našoj zemlji, ali smo razgovarali i o evropskom putu Srbije. I ono što je važno, što želim da istaknem ovde, to je da mi znamo i kada postoje brojevi koji vam pokazuju da nemate dovoljno presuda u oblasti organizovanog kriminala. Možemo mi da imamo utisak kako hoćemo, ali ako je taj broj mali, onda je sasvim jasno da nismo dovoljno dobro obavili svoj posao. I zato ćemo morati da taj posao napredimo i da uradimo još mnogo toga. Obavestio sam komesarku Johansson o našim naporima i o velikim akcijama koje smo napravili, zbog čega mislimo da smo osigurali veću bezbednost i sigurnost za sve ljude, ne samo u Srbiji, već u regionu. Upoznao je sa činjenicom da od februara nemamo čak ni pokušaj mafijaškog ubistva na teritoriji Republike Srbije, dakle, na šta smo veoma ponosni, ali imamo još mnogo toga da radimo i mnogo toga da uradimo u borbi protiv organizovanih kriminalnih grupa, protiv narkosaobraćaja, trafikinga, protiv dilera droge, ali i protiv i u oblasti borbe protiv korupcije, dakle, ni partijska knjižica, niti bilo šta ne sme i ne bi trebalo bilo koga da štiti, već da nastavimo svoju borbu protiv onih koji su izigrali narodno poverenje, poverenje građana i koji su svoju poziciju koristili za lično bogaćenje i za druge kriminalne i protivpravne radnje. Tako da sam ukazao na našu punu posvećenost, ali i dostavio poslednji izveštaj šta je to što je Srbija uradila u prethodnih 5-6 meseci zaista napornog rada kako bi mogla da otvara nove klastere i nova poglavlja, a istovremeno da pokaže svima koliko toga je urađeno u oblasti vladavine prava i mislim da i ljudi u Evropskoj uniji to primećuju, a da li i kada ćemo biti nagrađeni nije na nama,
prosto naš je posao da to radimo zbog sebe i da vidimo šta je to što možemo da uradimo za našu zemlju. Ja sam sa svoje strane, pošto sam ja, znate, neko ko čiji je posao da brine o mnogim stvarima, ja sam tražio od gospođe Johansson, zamolio sam je, znajući koliki je njen uticaj i koliki je njen ugled, da po jednom važnom pitanju za Srbiju pokažemo da možemo najefikasnije, najbrže da radimo sa Evropskom unijom, a to je izgradnja pruge, brze pruge Beograd-Niš-Preševo-Tabanovce, dakle, do granice sa Severnom Makedonijom, zato što mislim da bi to bio pravi flagship projekat, najznačajniji projekat, najvidljiviji projekat koji bismo uradili zajedno sa Evropskom unijom i koji bi nam ostao za narednih 50 godina, dakle, što bi uticalo dramatično na infrastrukturno snaženje centralne Srbije, koja je i dalje nešto siromašnija od Beograda i od, čak za nijansu, i od Vojvodine. Dakle, time bismo podigli uslove za investiranje južno od Beograda, time bi Niš definitivno postao apsolutni centar ne samo Srbije, već i jugoistočne Evrope, saobraćajno čvorište pravo, ali ne samo Niš, time bismo podigli kompletno Pomoravlje, dakle, i Gilje, i Paraćin, dizali bismo Đuni, Stalać, Rasinu, ceo taj deo Srbije, investitori bi mnogo lakše dolazili u taj deo Srbije, jer i kargo saobraćaj, a i putnički saobraćaj, železnički je nešto što donosi ogromne promene. I moja molba je sve naše pripreme, svi naše razgovori i konkretan rad sa delegacijom Evropske komisije u Beogradu idu dobro, nemam nikakve primedbe, samo je moja dodatna molba da po tom pitanju radimo brže, da sve vrste birokratskih prepreka izbegnemo, sve da uradimo u skladu sa zakonom, tenderskim procedurama, ali da samo ubrzamo naš rad i da pokažemo ljudima da možemo najbrže moguće to da napravimo. Imamo još mnogo projekata u okviru zelene agende, uskoro otvaramo radove i na putu Niš-Pločnik, dakle, u okviru puta Niš, odnosno Beograd-Niš, Priština-Drač. Dakle, to je za nas izuzetno važno, zato što taj autoput, ta brza saobraćajnica prolazi će kroz Toplički region, koji je jedan od dva najsiromašnija regiona u Srbiji. Moći ćemo da podignemo Prokuplje, moći ćemo da podignemo Kuršumliju, Žitorađu, Blace. Ja sam veoma zahvalan, naravno, Merošinu, Nišu. Ja sam veoma zahvalan našim evropskim prijateljima na podršci, da biste vi samo znali samo za taj deo, dakle, brze saobraćajnice, mi ćemo dobiti 44 miliona evra poklona od Evropske unije. Samo to ljudi treba da imaju u vidu. Dakle, a kada govorimo o pruzi, izračunajte da između 35 i 50% će da budu grantovi. Dakle, to je ogroman novac koji u tom slučaju dobijamo od Evropske unije i ja sam im na tome veoma, veoma zahvalan. Rekao sam komesarki Johansson da smo mi spremni da razgovaramo o svim našim obavezama u smislu sprečavanja ilegalnih migranata, dakle, ali da to rešavamo ne samo u skladu sa pisanim zakonima, već u skladu sa civilizovanim ponašanjem i pokazivanjem solidarnosti pred onima koji traže prostor za sebe, svoje porodice i bolji život, da ne nasedamo na sve teorije zavere, jer sam se takvih gluposti naslušao u našoj zemlji, od parkinga za izbjeglice do ne znam čega sve. Mi moramo da pomognemo tim ljudima i naša obaveza da pomognemo, naša obaveza da ih tretiramo kao ljude, da ih tretiramo onako kao što tretiramo sve naše ljude, da brinemo o njima. Nemamo veliki broj izbjeglica u ovom trenutku na teritoriji naše zemlje i mislim da nam to ne predstavlja apsolutno nikakav problem. Na današnji dan u azilnim i prihvatnim centrima ukupno je 3977 lica iz Sirije, Afganistana, Pakistana, Bangladeša, Iraka, dakle, trostruko manje nego što smo imali u pojedinim trenucima. Dakle, mislim da je lepo da pokažemo pravo, gostoljubivo lice Srbije, a ne da razlog za svoje neuspehe u pojedinim oblastima uvek tražimo u nekom drugom. Još jedan put želim da se zahvalim gospođi Johansson, ona će sutra i sa ministrom Vulinom imati dodatne razgovore i obići i Frontex jedinice na granici sa Bugarskom. Dakle, još jedan put joj hvala što je i dalje nekako u eri pandemije došla u Beograd,
uvek ste dobrodošli i želim vam dobar posao, mi ćemo nastaviti svoj posao da obavljamo, bez obzira na to da li nam neko otvorio poglavlje ili klaster ili ne, zato što to radimo zbog svoje zemlje, a moja molba ostaje za vas, gospođo Johansson, da ono što smo dogovorili sa Ursulom von der Leyen, dakle, da je zamolite još jedan put da samo ubrzamo sve što je moguće po pitanju izgradnje ove brze pruge, jer to bi mnogo značilo za rast i evropske popularnosti u Srbiji i za naše veće poverenje i da možemo ljudima da pokažemo ono što im znači život, ono što im donosi hleb u kuće, ono što im donosi budućnost u njihove domove.